Dakle, ja sam nam pripremila jednu igru koju sam vidjela na društvenim mrežama, gdje imamo toalet papir sa čašom, ovo treba da reprezentuje alkoholno piće, no nije. Ovo je sok od borovnice. I imaju određene nagrade, zavisi na kojoj stanici staneš kad ti se pocepa toalet papir. Smo ukapirali? Ukapirali. Hoćete da se igrate kao dve dobre dečaka koje se oblače kao devojčice? Može bre. Jel hoćete? Hoćete da budete dobri? Hoćemo da pustimo gosta prvi da proba. Hoćeš da budeš muško pa da ti probaš? Ajde, pa da je... A što ja, kako je, pa ajde uputi me malo. Hoćeš ja prva znači, da probaš? Znači ti treba da zarolaš WC papir i ne smije da ti se pocepa do kraja. Rolamo WC papir i... Au, jao, ne. Au. Neće se pocepati. Mogu ja. Ne! Znači, palo je na šlag koji on sad meni treba da... Jao. Ovo je Soraja Maja Nikolić moment. Ajde. Ne, to bi bio moment da se vas dvojice tučete. Da li ja smijem ovo da urodim? Hoćeš ti ili cale? Hoćeš ja ili cale? Nemoj ja, neću ja. Ajde. Neću ja, ne. Ajde. Biću nežan, ajde, malo samo. Malo sam. Ti meni stvarno ovo radio. Pa tako igra. Malo vam je, gospođo, malo vam je. Dobro, no, nismo. Who's next? Čale, ide sljedeći. Okej. Okay. Ja, moguće da si ti meni ovo uradio. Pa šta sam trebao po grudima? Daj još malo ovog toaleta papira. Pa dobro, ništa, hvala vam, ovo je baš lepo iskustvo. Baš ti lepo ide uz današnji styling. Hvala ti. Čemu, ajmo, daj taj toalet papir. Daj novi ovdje. Šta? A šlag opet? Jeste. Da. Ja sad, jel? Ajmo, cale! Čekaj, moram da dodam soka. Nije ovako pošteno, neće se prolijet, ja. Pa nećemo dogurati ni do... Dobro. To, dosta je. Sad ću ja pit u glavu dobiti. Nećeš, ajde. Samo polako, cale. Samo polako. Ide. Oba! Gledaj ti ovu tehniku! Oba! Mora da se rasepa. Bravo, cale. Cale, ti si dobio čokoladu. Izvoli, cale. Ja ću poželiti za vama. Evo jednu ću. Vidi kako ja izgledam, brat. Ti izgledaš prelepo, ljubica. Posle ovog skandala. Ali po dva puta se igra, to znate. Jako si lepa, cvjeta. Ajde da stavim ovo ponovo, vraćam, jel? Ajde, pa da, ali možeš jesti, pošto je tvoje. Ne, može, ovo je mokro, bro. Miloše, ništa ne radiš dobro. Evo ga. Aha. Ajde, Miloše, vuci. A ne, može da si mi sad. Ne, lupaj, ajde. Joj, veruš ti šta on meni uradio? Katastrofa, ja ne verujem da je on meni ovo uradio. Mrš! A nisam ti dosipala sok! Pa puno je, pogledaj. Ja. Čips. Šteta jem. Ovo nije lepo, pogledaj ti mene. Ovo je jako lepo. Kao domaćica. Ove igre. Ajde vi sredite dok se ja čistim. A ko će dobio ovaj omekšivač? Ja sam odmah pitao na početku, jel se pije? Omekšivače mora da se okupate. Bravo. Se polijete cijeli od glave do pete omekšivačem. Do jaja zvuči. A vam se sviđa to, a? Kako vam se sviđa muzika u pozadini? Malo da omekšamo. Jel da? Jeste se vi pomirili? Ja sam vidjela da ste se ljubili tokom reklama. Jel da? A ja se nisam ni svađao. A vrati ti čips. Ja se nisam ni svađao. Pa niko se nije svađao. Nije, pa to je tako ispalo. To kao? Ajmo, vuci, cale. A ja, za njega šti sad. Ajde, cale, vuci. Znači što si mi namjerno stipala da mi nabiješ. Vuci, cale! U glavu. Da znaš, ako pukne na prvoj, to je ova prva šlagić. Špilija. Ajde, Miloše. Ja! Miloše, mislim da je vrijeme da se ovaj konflikt reši ovim. Ali da budeš dobar neko Maja Nikolić. Da. Soraja. Neko Soraja. Lepo, budi dobar. Ja ću suptilno. Može? A sad ti njemu vrati. Vrati mu, cale. Vrati mu. Cale, ja ti dajem na pravo da mu vratim. Ne, može, po meni nije pukao WC papir, jebi ga. Zaslužio si. Zaslužio si zato što si...
Saleta, našeg gosta ovako... Pa ja ću sve, ja stvarno nemam reći kako mislim. I ko koga mrzi, videlo se u prilogu. Ja sam dobio... Brišite da ne padne na bubicu. Evo ti, izvoli. Ja ne vidim bubicu. Kako? Ništa ne vidim, sve mi belo pred oči. Čekaj. Poštovani gledalci, trenutno se dešava situacija gdje su svi malo dobili šlaga, neko s razlogom, neko bez razloga. Obojica ste sa razlogom, znači ceo dan mi... Evo ga, bitno je da sam ja tebi sklonila bubice, pravo, dobro. Pa dobro, sad kad ste se vi svađali i kad ste se... Daj da pomognem dečku, stvarno si... Džubre jedno. Ja kad dođem u goste. Ko meni pomaže? Izvini, Miko. Ja nisam uzeti iako ga nisam do... Ne, ovo je toliko ružno od tebe, Miloše. Zašto? Znači, sram ti, Milo. Ma to je igra, bre, šta? Jel si okej? Naravno. Zobraznik jedan. Naravno da sam okej. Sram te bilo. Šta, bre? Znaš kad ćeš više da večeraš kod mene kući? Nikad više. Ne, ulazi mi u nos i oči. Dobro. A ima i ovaj poslednji ako ga želite. Ti? Ne, neću ga ja, ja sam već dobila. A svi smo dobili. Ko sad da svi smo dobili? Hoćete malo čipsa? Mislim da ova igra užas. Sad smo igrali. Mislim da nam ovi... Znači, Miloše, nisi razumeo, bio si mi antipatičan. Znam. Bio? Nekad. Dobro. Niste više jednom drugom antipatičan. Hvala na odgovoru, Cale. Nadam se da si sad zadovoljan. Jel si ti? Sad smo kvit. Sad ste okej. Da. Sad smo okej. Izbili ste se i šlagovali. Evo, pružit ću i ruku. Evo ga. Hoćete i da se zagrlite? Prijavno pred televizijskim emisijama. Ajmo svi da se zagrlimo! Mi se volimo. Ne, Miloše! Okej. Katastrofa. Dobro, znači, ja mislim da je ovaj konflikt priveden kraju. Kako se zove ovaj? Ej, živ nisam da vidim onaj udarac. Ja sam kao Olaf. E, pa to će... To će biti viralno. Jel imaš televiziju ono što vraćaš? Imam. Odeš kući, vratiš, to ćemo mi sad uradimo kad završimo. Jer ja mislim da, u stvari, najskuplji je ovaj prvi. Kako se zove, ali... Znaš šta nije fora? Što ti nisi dobio priliku, ti mi još. Ne. Evo čokolad. Ja sam već jednom dobio bez razloga šlagu u facu, ali lepo smo dobio. Nije bez razloga. Ali on je to zaslužio. Ne. Pa ne, pa nije izvuko. E, baš tako. Ti si mi ga zašljepila po faci, a nisam zaslužio. Ja mislim da je zaslužio. Mi nije bilo zanimljivo mnogo u emisiji, majke. Ajde ti šta se buniš, brate? Ti si njemu, on je zaslužio da dobije. Cel studij od šlaga. Pa mi bi volili da te zovemo. Sad je red da ti nazoveš u tvoju emisiju. Rekli ste da nećete doći. Ko je to rekao? Miloše, zašto praviš konflikt? Ja ću vam se uvek odazvati. Meni je šlag... E, ali igra je stvarno dobra. Ja sam stvarno mislio da se pije omekšivač. Jo, ne, pa zamisli da popiješ. Ovo je činija omekšivača. Ne, Miloše! Palim se. Bože, mislila sam da će toliko luda bude. Jo, ti si bre bolestan, dečko. Jo! Pa... Dobro. Mene zanima kakav će ovaj klub za Novi Sad. Pa ne znam. Mogu spavam kod tebe danas, pustit ću. Pustit ću te. Dobro, ja bih sada da samo još jednom popričamo o cijeloj temi, cijela sam letila. Znači, digla se prašina, napravila se tenzija i poenta cijele priče je da ljudi, da svi prave greške, da se svi nekad neprimereno ophode, vamo tamo, svi smo ljudi od krvi i mesa, pravimo greške. Poenta svega je da se uvek zaokruži priča i da na kraju dana vlada taj neki respekt između ljudi. Svi smo, znači, radimo na istoj televiziji, nema potrebe da se kačimo, nema potrebe da ljudi pričaju da se kačimo, tako da, ja ne mogu doći, kao skinula i šlag. Ja sam skinula šminku, celu. Da. Bitno je da je lopta spuštena i hoću da kažem pratiocima svojim da više... Možemo da očekujemo neki zajednički snimak? Pa, ako Miloš pristane, ja sam uvijek za. Miloše? Vidjet ćemo. Pa ne, mislim, sad radimo na istoj televiziji, mogli bi nešto u sklopu televizije da napravimo ili ne znam. Znači, ti i dalje odbijaš da snimiš nešto? A ja ne snimam ni sa kim, to je poenta što ljudi mene osuđujete sad, zato što ja... Ni sa kim ne snimam. Ne osuđuje, ti imaš svoj stav i to je to. Hoćeš ti ja da vodimo emisiju? Meni ona odgovara više. Da li što je ovo live rekla sada? Meni ona odgovara više. E, ja sam baš želeo s tobom da nekad vodim emisiju. Mnogo si mi... Mislim, ne... Čuo, Miloš? To, ja odlazim. Bravo. Aha, jesi čuo? Znači, više ti nikad neću dovesti Mileta da spavim kod tebe. Vrati se, možemo da imamo emisiju. Ne, ovo je sad konflikt live. Slušaj ti. Dočice Malena. Dečko? Odnosno, ne Malena. Nego? Nego
Velika devojčica. Nemoj. Pravilo. Nemoj, sve to nemoj, veruj mi. Veruj mi da sam... Nemojte. Stvarno moj. Kad si vidio, molim te, jedan deo da ga ovim... Ne da ti bog! Joj. Či vidi, dobit ćemo otkaz. Misliš? Pa vidi, kakav je studio. Ako uništimo bubice, da. Moja bubica je čista. Tvoja prva. Znaš šta, dođi da vam kažem nešto. To je inir. Ja sam vama spremila... Ja sam već mislila da će mi opet nabiti u glavu. Ne, slušaj, ja sam... Jedno mi je bilo dovoljno. Ali on je zaslužio cale. Ne. Šta? Pa zaslužio sam, ti si mi... Pa evo, sad smo hvite, evo, to mu je za emisiju, nadam se da se smirio i da je sad sve okej. Okay. Smirili smo se cale, evo sve Hoćete okay. da popijete nešto, imam čaše da vam dam. Hoćemo. Šta Hoćete da nazdravite? Hoćemo jedno nazdravljanje Saleta i Lošmi Panda. Može. Ajde. E, znači, ovo je to. Ovo je istorijski moment. Jedna era se završava. Evo, izvolite. Nova počinje. Ajmo, znači... Čin, čin. To je to. Ajmo pustiti jednu pesmu da obeležimo ovaj trenutak. Da te Gosnije! E, lepo ovo vino. Je, ovo je Merlo, dobar Merlo, dobar Merlo. Volim domaće. Ako rano zaslala. Ako rano zaslala. Nema više vas svijete papira. Ima. Dobro, znači nazdravili ste, pomirili ste se. Palo pomirenje. Da ne kažem. Ja se nisam ni Nije palo razjašnjenje. Ajmo svi da igramo. Kako razjašnjenje? Ajde, da se volimo! Ćemo da se volimo! Kako da ne? Samo reci! Ne, pomirite se, stvarno, pa, ne mogu. Ja, stvarno sam... Sve to, šta, brate, praviš sad kuršluz gde ga nema? Pa to ja... sad zbog šlaga mi se odužuje. Pa možda. Mislim da moraš i na trepavicu, vidiš. Ja, ne, seri. Pa pipula je malo. Ja, misliš da će da mi otpadne? Ne. Šta ti rade komšije? Šta ti rade komšije? Gledaju nam Red TV. Gde li se to lumpuje? U studiju od Red TV. Čuo ti ovo rime. Čuo ti ovo. Pa dobro je rekla. Pa dobro je rekla. Ovde kao da se kračilo. To, ne, ovo to, strašno to je. Izgleda. Izvinite, molim vas. Gde možemo Saleta da vidimo sledeći put? Možete da me vidite u mojej emisiji koju radim svakog utorka i četvrtka od 12. Sad je teo da kaže, a ja imam dve emisije, vi imate jednu. Ne, pa da. Ja to, ništa, da. Tu možete videti Caleta, nas možete videti samo subotom. Hvala produkciji što smo mi samo jedan dan dobili. Jedan ali vredan, upravo. Pišite nam da vam se svidjela današnja emisija, pišite nam koga biste volili da zovemo sledeću put emisiju. Hvala vam na gledanosti, divni ste, hvala vam što nas pratite. Pratili ste, ne, moraš da odiviš ovako da kažeš. Pratili ste još jedan ustanak sa Super Cvetom, Lošmi Pandom i Caletom. I vidimo se opet sledeće subote. Njega u utorak i četvrtak. Da, hvala ti. Lepa je najava bila. Lepa, dobro. Doviđenja! Doviđenja! Srećna nova godina. Srećna rođendan.